Kad biste pitali bilo kog Srbina iz Čikaga da li poznaje doktora Željka Atlagića, odgovor bi bio isti. Još od davne 1982. pa do danas, doktor Atlagić je izgradio karijeru kojoj su svedoci mnoge generacije naših iseljenika koje su prošle kroz ovaj grad ili ostale da žive u njemu. A mi danas razgovaramo, pokušavamo da se prisetimo nekih vremena i ljudi koji su za nama, da se osvrnemo na te neke godine, a istovremeno da povučemo neku paralelu sa ovim što se dešava danas. Doktor Atlagić, zadovoljstvo mi je što vas imam pred kamerom i što ćemo moći da podelimo tu neku ličnu vašu istoriju sa našim gledalacima i onima koji nemaju veze sa Čikagom i onima koji nisu stigli da vas upoznaju, koji nisu morali u ordinaciji da otvore usta i da im kažete da li ne valja petica ili šestica, a i da im date neki drugi pametan savjet, ne samo vezano za stomatološku branšu kojom se vi bavite. Ajmo da krenemo od početka, od onih dana kad ste vi došli u Čikagu. Pa početak je bio karta u jednom pravcu sa pozajmljenim novcem. To je bio početak i sa realnošću da, bez obzira na jedan lep život koji sam imao kao mladić i kao dete, onog trenutka kada je trebalo postati na neki način neko ko ima porodicu ili ko brine o deci svojoj i tako dalje, kad shvatite da tu baš kripi nešto u celoj priči, da ne možete nađete posao, treba da živite sa roditeljima u stanu, onda shvatite da realnost da to morate da potražite na nekim drugim geografskim širinama. Iako moram da dodam, vi potičete iz jedne, da kažem, imućne i uticajne porodice u Beogradu. Pa, ajde da kažem, jedne normalne porodice. Imućne, pa ako sam morao da pozemim pare za kartu i da krenem... Nije bila tako imućna. Nije baš bila imućna. Bila je imućna u jednom drugom smislu. A to je, ajde da kažemo, da je bila normalna porodica. Vaš otac je bio oficir Jugoslovenske narodne armije. Jeste, bio je oficir, bio je visoki oficir, sa, što bi se reklo u Americi, sa visokim tim klirencom i tako dalje. Sa mnogo onih čvaraka, kako su ih zvali. Bilo je, bilo tih čvaraka. I ja u stvari nisam znao, pošto ulogu moga oca, šta je on u stvari radio, jer u našoj kući se nikad nije pričao o politici. Kasnije sam saznao čime se bavio i objasnio to jednu, eto tako, da kažem, moram da priznam, lepu stranu života, da smo imali pristup i ekskluzivnim odmaralištima i letovanju po 3 meseca i tako dalje. Sve što je ta njegova pozicija donosila u to vreme. Ali da podvučem još jednom, u našoj kući se nikad nije pričalo o politici, tako da sam ja na neki način ostao uskraćen nekim istinama, tako da kažem. I na kraju, kad je došla i ta vrsta realnosti, da u jednom trenutku vi postajete važniji od oca svoga, jer treba da nastavite jedan život, a ne možete da, eto, dobijete šansu, tako da kažem, da isto vi zablistate na neki način, tako dalje. Onda se dešava ovo što se dešava i dan danas, a to je da potražite sreću u nekim
tamo daleko. Tamo daleko. Da. Kako je ta sreća u tom trenutku te 1982. vama izgledala kad ste sletali u Chicago? Je li ličilo na američki san? Moram da kažem da se 70. godina jako dobro živelo. I ja sam čak imao, da kažem, sreću u životu, što sam bio, imao pristup, pa čak i u to vreme ozbiljnim medijskim kućama, kao što je bio Studio B, što mi je davalo šansu da budem među društvu ljudi koji su se razlikovali. Koji su se razlikovali svojim intelektom, svojim idejama, kreativnošću i tako. I... Radili ste na Studio B kao... Pa ja sam, oni to zovu kao spoljni saradnik. A u stvari to je bilo više neka vrsta prijateljstva i prilike da radim raznorazne poslove, uključujući i estradu čuvenu ovih dana. Hajde pomenam samo jedan moment, da svi vole ovaj film o Tomi. Ja sam imao, ne znam, 18-19 godina kad sam bio vozio Tomu i Silvanu Armelović rijeke. Tako sad tek vidim koliko je eto taj život, družeći se sa takvim ljudima, bio drugačiji. I bilo je to vreme kad je ta država pobeđivala u svemu. To je bilo neverovatno. Da li je to sport i tako dalje. Nisu bila, pomenuo sam ta letovanja, zimovanja, putovanja u čuveni Trst, u London da si kupi, ili u Španiju si kupi neka jakna ili šta je znam. Bilo je, mislim, neverovatno vreme. I onda sa, tako da kažem, sa tim kapitalom, ja sam bez straha krenuo u... američku avanturu. Da, bao me, u jednu američku avanturu i to bez ikakve zadrške. Sa znanjem da u stvari ja tu pomalo nemam šta da tražim u toj vrsti. I eto tako, onda sam krenuo u ovu avanturu. Pre toga ste završili stomatološki fakultet u Beogradu? Završio sam stomatološki fakultet u Beogradu. Moram da priznam da u to vreme sam imao druge prioritete. Ja sam uvijek volio život i dan danas se možda pomalo razlikujem od nekih mojih kolega ovde. I bilo me je svuda i tako, ali završio sam fakultet i eto, onda sam suočio se s činjenicom da ne mogu da nađem posao, da ne mogu da imam svoj stan, svoj kutak, svoj krov nad glavom. I onda se desilo to što se i dan danas dešava svim mojim ljudima, mladim ljudima koje ja sam dočekao kasnije kao, eto, lekar ovde. I uvek sam mogao na neki način da ih razumem i uvek sam želao da im izađem na neki način u susret. To je to. Kako je izgledao vaš svet kad ste, kažem, sletali ovde? Ste počeli da radite u vašoj branši ili je li u to vreme diploma stomatološkog fakulteta u Beogradu vredela nešto u Americi? Ne, ovde je sve to nekako esnafski ili zanatski drugačije organizovano. A vi morate ovde da pokažete da ste bolji od njihovih, koji, boga mi, se jako trude da završe sve te škole, postanu lekari. Treba im po 40 godina dok ne prođu sve te instance. Znači, vi dođete i treba da se borite sa njima. To su sve probrani ljudi. Nema tu glupih, možda ima neke druge vrste, ali glupih nema i nesposobni. Tako da je, to je bilo u stvari prvi put da se sretnem sa istinom da treba čovjek da krene iz početka, da više nema prijatelja,
da život nije sastavljen samo od profesora univerziteta, poznatih novinara, lepih devojaka sa estrade i tako dalje, nego da padnete u jedan, što ovde zovu, taj američki lonac, pa kako isplivate u celoj toj priči. Tako. Naravno, za mene je bio, kao čoveku koji nije govorio čak ni jezik, okay, bez novca, sa malim detetom, gde vi stvarno dođete, izađete na ulicu i ne razumete ništa oko sebe. Nisam govorio jezik i to mi je bio prvi šok. Da idem ulicom i ja ne razumem ništa. Ja koji sam vozio, ne znam, bio učestvovao na trkama, na čudima nekim. I tako vi odjednom shvatite, vi ne znate ništa. I to je bio onako poprilično šok za mene. Ali istovremeno, bar to što sam doneo odande, mi nije dalo da se predam, nego je bila za mene jedna strahovita motivacija i izazov za mene, koliko sam uspeo, danas pričam o tome. Koji je bio vaš prvi posao kad ste došli ovde? Pa prvi posao, ja sam se šalio, vukao sam neku robu za Montgomery Ward. To je jedna radnja koja je propala, kao što dan danas propadaju te raznorazne radnje. I ja sam se uvek šalio da idemo da, moj tast pokojni, ja sam se uvek šalio da idemo da podelimo terapiju gore-dole. To je bio prvi posao. Onda je bilo nekih ovakvih, onakvih poslova gde me nisu hteli. Pa je bio, to je bilo prvi put shvatite da vas neko ne želi, jednostavno, i neće da vas primi na posao, ili šta ja znam, i tako. Tako da je bilo toga, raznoraznih, ovako, raznoraznih realnosti. Okay, bilo je odnosno tako da. E, sad će ovo biti vrlo zanimljivo ovim našim ljudima koji se bave trucking industrijom, kamionima. Kad čuju da je doktor Atlagić vozio kamion svojevremeno, čak i planirao da osnuje sobstvenu trucking kompaniju. Pomenuli smo ove poslove, ja sam imao porodicu i u prvom trenutku ja sam hteo da se vratim. Okay. I onda sam shvatio da ja nemam gde da se vratim. Okay. E, pošto sam shvatio da nemam gde da se vratim, onda sam poželao da ja pravim više novce. Pitao se šta se ovde dobro plaća. Oni su rekli kamioni. Pošto sam ja bio, pošto sam vozio kola od 16. godine bez dozvole na more iz Beograda i živeo u kraju gde se ti momci bavili trkama. Sam sam bio suvozač. Čak sam, ne znam od koliko godina, bio spreman da idem na Monte Carlo. Dobro je što nisam otišao kao suvozač, jer sam imao licencu. Imao sam dovoljan broj trka za to. Onda je bilo logično da se bavim onom što znam da radim. I tako da sam otišao, iznajmio kamion, položio vožnju. I u to vreme je bilo strašno teško. Znači, bila je nekakva opet kriza u Americi. I onda smo išli, tražili smo, ja sam tražio posao. To je bilo za mene neverovatno. Dolazili su ljudi, to je velika kompanija koja se zvala Rodway Express. Okay. Ona je bila glavni igrač u tom biznisu i onda su primali, svi su hteli tu da rade jer je bilo izvanredno plaćeno. Onda sam ja došao i bili su, oni su primali na intervju, recimo ponedeljak od A do ne znam kog slova, pa od tog slova, pa tako dalje. I sećam se da mi je u stvari prvi put palo na pamet da ja moram nešto da uradim da budem primećen na intervju. I onda sam se ja zaleteo, kao sapleo se i preturio sam ceo sto sa komisijom to. I onda sam ja počeo sa svojim akcentom, I oni kad su čuli akcent, kao, odakle si ti, znaš, kao, nema veze, sapleo sam se, šta sad, odakle si ti? Ja kažem, pa ja sam iz Srbije, iz Beograda, imam prijatelja Srbina. I tu sam ja mislio, Bože, drage, kako sam ja uspeo.
da budem primećen i to i pozvan ponovo na intervju, a u stvari nisam znao da oni baš takve traže kao što sam ja, mršave, željne da rade i tako dalje. Nisu oni baš bili zainteresovani za ove sa velikim iskustvom i tako dalje. Ali to tek kasnije dolazi, taj deo Amerike dolazi za razumevanje. Ja. Tako da, šta se dalje dešava? Pa dalje se dešava da postajem instruktor, čak i za triples, za da imam milion milja bez eksidenta, da počnem da radim za Radničku uniju, Teamster, da sam u stvari kad sam rekao jednom od njih, pošto sam radio i vozio 15 sati dnevno i išao na Northwestern, kad sam mu rekao, tražio da, da mi daju mesec dana da mogu da dam ispite, čovjek samo što nije on pao u nesvest. A ispite ste spremali vozački? Da, sve to sam nekako uspevao, šta me je sačuvalo da... Kako to izgledalo? Vozite i na suvozačkom mestu držite knjigu? Pa da vam, to je bilo... ni dan danas mi nije jasno kako je to bilo i šta je to bilo i šta me je sačuvalo. To je pomalo i dan danas mi je neverovatno. To nešto je... Ja nisam baš religiozna osoba, ali po neki put se zamislim. Okay. Taj moj trud i želja da nešto uradim je bila neverovatna. Tako da, eto, ja mislim da sam 5 godina vozio 15 sati dnevno, noću, a danju sam išao na Northwestern. Tako da, i eto, imam, imam sat, imam jaknu i sve ta priznavanja što su meni jako draga. Tako dalje, a i diplomo. Iste kamionđijske karijere. Pa da, to je... Ima u stvari anegdota, mnogi su čuli za Jamesa Hoffu. Ima čuvenog, film, da, predsednika sindikata. Iz Teamstera, to je najjače. Ja imam njihovu penziju. I onda oni su me... Ja sam hteo da ostanem sa lokalom 710. I oni su me pozvali u jedan italijanski restoran. I tu je bilo jedno 3-4 od njih. Kad sam dobio diplomu, ja sam hteo da ostanem sa njima. I oni su me pozvali i ja sam shvatio da ne poznajem jednog od njih. I onda su oni počeli da se, shvatio sam da se igraju sa mnom. Pitali su me kakve ocene imam i šta je znao. Ispostavilo se da je to sa njima federalni agent koji ih je pratio 24 časa. A oni su mene doveli da mu pokažu kakve... Kako imaju školovane ljude. Da. Pošto su Teamsteri bili ili pod istragom zbog onih optužbi da su vezani za mafiju. Jeste. Čak su to moje pismo zahvalnosti objavili taj sin od Jamesa Hoffa. Tako, eto, upoznao sam pored ovih u Beogradu vrlo zanimljive ljude ovde i u Čikagu. Znači, oprali ste Teamstere pred FBI? Ne, taman posla, nego bio sam mala igračka za... a danas je to slatko sećanje. Naravno da sam shvatio čemu se radi i da sam začutao posle toga, nisam tražio. I rekli su mi, kaže, bit ćeš ti okej, zovi nas ako ti nešto treba, idi ti svojim putem. Nisi ti iz ove priče. I tako da bilo je tako tih raznih stvari, ali ja i dan danas volim taj posao i radeći taj posao sam zavoleo baš Ameriku, zato što je zemlja prelepa, za razliku od ovih gradova koji već počinju da se otimaju, čini mi se, i ne može više niko da ih kontroliše. Postoji tužne priče da neki od tih gradovi, kao što je Filadelfija, Detroit, vi imate situaciju da imate krajeve koje čak više policija ne ulazi i tako dalje, ali ovaj deo, ta priroda je neverovatna, ljudi su neverovatni i to mi je stvari dalo snagu i na neki način potvrdu da sam uradio pravu stvar. Ovo ću vas pitati zbog mnogo mladih naših ljudi koji u ovom trenutku voze kamione,
A završili su fakultete ili su negde na putu da ih završe. Šta je vas motivisalo da u jednom trenutku ipak ne odlučite da odete tom linijom, nego da se vratite onome za što ste učili škole, za što ste se spremali ceo život? Pa ja mislim da je direktno u mom životu napravio razliku moj prijatelj, pokojni Maša Radovančev, koji je uvek govorio meni da ja moram da se vratim u struku, da je to u redu što ja radim. A čuveni profesor Radovančev, moram da ga pomenem, jer on je pomogao mnogim ljudima. Ne radi se o profesoru, ovo je druga osoba. Aha. Druga osoba. I vjerojatno da imaju isto prezime. Ja. On je uvek meni govorio, ne, ti moraš da polažeš to, pa kako ću, šta ću. Moraš i možeš. I meni je to izgledalo jako čudno, međutim, ispostavili se da ja to mogu u stvari. I sve te ispite i ima jedna, u stvari, anegdota. Kako sam ja ponosnice Northwesterna, mislim da je to stvarno divna jedna institucija i drago mi je da sam imao priliku i da iskusim i taj deo Amerike i koja mi dala to znanje da mogu ovde da imam uspešnu praksu. Položio sam sve te, ne znam nikoliko više tih ispita da budem kandidat. Zakon se promenio, rekli su mora da se ide ponovo u školu. Pojavio se program koji oni zovu za foreign graduates i tako dalje. Znači ništa nije moglo da se nostrifikuje iz Beograda, sve ste morali... To je za ljude koji ne znaju, nemaju predstavu kako to izgleda. Ne ja samo ovde, skoro moj kum u Beogradu je ne mogu to ljudi uopšte shvatiti, koji nisu, šta sve treba u stvari da bude čovjek primljen na elitne institucije ovde u Americi. Njihovi najbolji studenti čekaju po godinu dana da budu primljeni na medicinu, na stomatologiju i tako dalje. Ali kad sam ja došao tamo, primali su samo tri kandidata, bilo ih i 300. I ja sam se setio tog svog nastupa kamionskog, kad sam našao posao. I onda sam, ti ljudi se i dan danas smeju kad me vide. Ja sam se lepo obukao i jedna od tih njih troje je bilo. Ja vidim da se ona smeška, da sam bio simpatičan, pošto ovde i nije običaj da se vi skockate i pojavite u italijanskom modelu i tako dalje. Ja sam to ozbiljno shvatio. I prva stvar koju sam rekao, ja bih htio da se mi razumemo, ja sam već primljen, ne interesuje me niko drugi. Onda su me oni onako malo pogledali, rekao, ali bih htio da objasnim. Kaže oni, please, kako vi to mislite da se primljen? Pa rekao, prilično jednostavno, rekao, svi su u redu, i moje porodice, i moje supruga, i kuća, i deca, i imam i novac. Ja hoću nazad u školu. I vreme za mene. I onda su oni rekli, ako je tako, sedi ovde, treba još dvoje da izaberemo. I to je u stvari pravi američki odnos, da vi ovde morate da budete spremni, iza sebe morate da imate rekord vašeg truda, nekakvih dostignuća, da na neki način život vas proveri i da budete spremni u stvari. Izvinjam se, spremni da nastavite, eto što je to škola, oni znaju ako ste do sada imali takve rezultate da je... I to je, opet je taj nekakav, ali bilo je iskreno iz mog srca. Tako da je, i naravno da je to potpuno promenilo moj život. Tako da sam ja beskrajno zahvalan tim ljudima sa Northwesterna, kao što bih imao da budem i stvarno zahvalan nekim ljudima, a o tome ćemo da pričamo, iz Srpskog lekarskog društva koje sam sreo po dolasku iz
Srbije, kao jedan mlad čovek ovde. Ko vas je dočekao ovde? Ko su ljudi koje ste prve upoznali u Čikagu kad govorimo o srpskoj zajednici? Pa, nisam ja ovde imao nikoga sem supruge, ona je imala porodicu ovde, ali ja nikoga nisam imao. Okay? Imao sam prijatelje koji su imali prijatelje u Americi. Jedan od njih je bio doktor Mima Rakić. Okay. To je bio jedan nevjerovatan gospodin i izvanredan lekar. On je bio anesteziolog i on me je dočekao. Sećam se još uvek njegovog nekog američkog sako kožnog. Tad se to mislilo. On me je dočekao. I bilo je tu još ljudi koji su došli, pokojni doktor Bibe Srećković. Oni su me dočekali, ali onda sam krenuo život, bio prepušten sam sebi. Ali su mi neki od tih ljudi jako i pomogli u kriznim momentima i tako. Ko je bio najteži moment? Ja sme to da se kaže. Uvek. Pa kad sam se našao na ulici bez novca, sa... Dana je imala 18 godina, supruga je ostala sa mnom, jer nekako taj svet koji me je dočekao nije baš bio nežan, tako da kažem. Ali koliko sam shvatio, to je ovde uobičajena priča. I to je bio prvi put sudar mene i nekih ozbiljnih izazova. Ja sam ostao na nogama, ali kao da je se sudbina poigrala i onda se... su se pojavili ljudi koji su u stvari mi pružili ruku u tom kritičnom momentu i onda je to sve išlo nekim normalnim tokom. Ali mislim da u određenim situacijama čovjek mora da ustane i da primi te udarce i da ostane na nogama ovde. Mislim da ja nisam nekakav specijalni slučaj. Da svako ovde na svoj način ima taj udarac u životu i ceo trik da, kao što sam rekao, da vas to ne povredi, nego da idete dalje, da vas to ojača. Ustanete, otresnete prašinu i... Molim? Ustanete, otresnete prašinu i nastavite dalje. Pa mladost je u stvari... Mladost je ta koja vam daje takvu energiju i taj optimizam. I vi ste vojnik života, sad zavisi od vas kakav ste vojnik. I ako ste kako treba vojnik, onda to vas ne uplaši. Nekakva rana ove ili one vrste uvek postoji. Ali rane zarastaju, nekako pamćenje se pobrine da to nekako ispegla. Naravno da nekad ne možete da zaboravite i znate tačno svaki ožiljak. Ali nekako to kasnije izgubi taj značaj koji je bio u onom prvom trenutku. Koliko vam je trebalo godina da otvorite sopstvenu ordinaciju? Pa trebalo mi je... U Americi treba otprilike, svi mi očekuju koji idu u regularnu školu, pa trebaju skoro 40 godina, preko 35, dok vi položite sve te, završite što osnovnu, srednju, fakultet, pa onda univerzitet, pa da li tu ima neka specijalizacija i tako dalje. To je priličan broj godina. Ali isto tako, te naše karijere traju dugo. Jezda se kreće u kasnijim 30-im ili početkom 40-ih, ali onda imate dovoljno vremena da napravite karijeru, kao što sam ja imao 30 godina skoro u dentalu karijera, bez obzira na ovih milion milja i tako dalje. Znači, u životu imate dovoljno vremena, naravno treba sreće, treba dosta sreće, ali ima vremena za sve. U vreme vašeg dolaska u Ameriku i dalje je bio aktuelan taj, da kažem, crkveno-politički razlaz ili kako su to zvali u to vreme. Ljudi su bili prilično sumnjičavi prema onima koji dolaze iz Srbije zbog
raznih razloga i zbog onoga što se dešavalo u prošlosti. Jeste imali vi neke situacije u kojima su vas preispitivali, brojali vam krvna zrnca, propitivali ko ste i sa kojom misijom dolazite? Naravno, koliko puta je. Da, ja nisam znao da ličim na, da ne kažem ime, ali tako je to, nekima sam ličio. Kažite što ne. Ličio sam na Tita nekima, znate, ali to je... Ni manje ni više, okej. Ili, neki su želeli da, zaboravim sve što sam tamo naučio i tako dalje. Bilo je i toga. I svega i svačega. Ali treba na neki način, bilo je ljudi koji su imali opravdane razloge da budu ne ljuti, nego izvan toga. Jer to su neki ljudi ni krivni ni dužni nastradali u tom vremenu, treba i to razumeti. Neki tih ljudi su imali baš duboke i žive rane od svega toga. Ali Boga mi je bio jedan, takve razumem, i apsolutno htio bih da podvučem da ne brkam njih sa nekim ljudima koji su se tu pojavljivali tražeći neki svoj interes ili pokušavajući da, ne znam, neke tu svoje frustracije ili šta, govorim o lošim ljudima, tako da kažem. Toga uvek imate. Bilo je i takvih koji su pokušavali da tu demonstriraju tim, specijalno prvim momentima dok ste malo zbunjeni. Što kaže Njegoš, teško orlu među kokoškama dok se oro malo ne pribere. Ima i toga. To nije specifično samo za nas, to su manje više imigrantske priče. To nije ništa specifično, ali definitivno da u tom vremenu bile su vrlo žive te podele u toj našoj zajednici i sve zavisili od stvari od ljudi kako su to razumevali. Bilo je, recimo ja ću da pomenem jednoga, i to je naš kolega, dr. Branko Marinković, pokojni, s kojim sam ja satima pričao o tome i gde sam ja bio duboko impresioniran njegovim razumevanjem stvari. To je čovek koji je napravio većinu srpskih organizacija, uključujući i jedan osnivača Srpskog lekarskog društva. Tako da je bilo pravo zadovoljstvo saznati da i tekako postoje umni Srbi, sposobni, tako dalje, koji, bez obzira na lične tragedije, a on je imao lične tragedije, gde su surovo nastradali članovi njegove porodice, da je imao takav jedan odnos specijalno prema, evo, recimo, meni koji sam došao iz potpuno, u stvari, tog miljeja koji je na neki način povredio mnoge ljude. Definitivno. I to je nešto što je meni, čini mi se, ostavljeno u ne znam, da li je to neka manet, uloga ili šta ja znam, specijalno razgovarajući sa doktorom Marinkovićem, Brankom Marinkovićem, uvek mi je bila želja da se to na neki način među nama smiri i da se tim novim generacijama da nekakva nova šansa da budu kreativni, uspešni i da nemaju taj težak balast na leđima koji je prilično ozbiljan bio u tom vremenu. Listajući porodične fotografije, one požutele i one novije, dr. Atlagić mi prvo pokazuje sliku sa svoje vojničke zakletve, na kojoj je sa suprugom Miro, uz komentar da se na toj slici nalaze dva vojnika. Pitam ga zašto, a on mi kaže da je njegova supruga, osim što je njegov životni saputnik i majka njihove ćerke Dane, ujedno i njegov najodaniji saborac, koji je sa njim prošao kroz sve životne bure i oluje. Tu je zatim fotografija na kojoj sprema ispite u pauzama između kamionđijskih tura,
kao i diploma koju je dobio od sindikata za pređenih milion milja. U kamionu, naravno. A kada je završio prestižni Northwestern univerzitet, iz kabine kamiona vratio se u svoju belu uniformu i otvorio prvu ordinaciju. Godine 1999. dr. Atlagić je sa ćerkom i drugim Srbima protestovao ispred Bele kuće zbog bombardovanja Srbije i načina na koji su američka država i mediji tretirali njegovu zemlju i njegov narod. Listanje porodičnog albuma završavamo sa njegovim omiljenim hobijem – automobilizmom. Još kao mladić u rodnom Beogradu na svom voždovcu počeo je da vozi reli trke, a ta ga strast nije prošla do dan danas. Pa je tako prošle godine bio test vozač specijalnog Toyotinog automobila na stazi u Srbiji, prešavši kružnu stazu za rekordno kratko vreme. Pomenuli ste srpska udruženja koja su u to vreme funkcionisala na ovim prostorima. Koliko je njihova uloga u okupljanju Srba i koliko smo uopšte bili organizovani u ono vreme tih 80-ih godina? Koliko su Srbi bili, da kažem, jedinstveni? Uvijek je bilo, mi kao nacije volimo da se družimo. Tako. I ono što ja treba da se zna da su Srbi, prethodnih generacija, napravili ovde 17 manastira. Da su stvorili dosta tih kuća, da je uvijek tu postojala ta aktivnost među njima, među prethodnim generacijama, kao i ove generacije ovde, uvek je tu postojala taj deo tog stvaralaštva, kažu za Srbe da su državotvorni narod, ali istovremeno je postoji jedan problem, okay, koji ja vidim i u Srbiji i ovde. Okay. Oni mogu da naprave, ali kao i svuda, teže je održavati to. Teže je održavati ne samo zgrade, okay, nego i te organizacije. Jer vremenom se, kako na zgradama, tako i u organizacijama, pojavljuje problem nekog vremena ili zamora tih članova ili nekakvog, čini mi se, pogrešnog materijala i tako dalje. Tako da se, to su bili u stvari problem u tim organizacijama Srba i mnoge od tih organizacija danas imaju probleme. Imaju problem da privuku ljude, a ljudi ili članstvo su najvažniji. Broj tih ljudi koji dolazi i koji su deo toga, jer samo jedan broj, jedna masa može da donese tu kritičnu snagu da se nešto uradi. I to bi po meni bio glavni problem u tim organizacijama. Ja čak mislim da znam i razlog zašto je to tako. Pa po meni je najveći problem i ono što sam ja hteo da izbegnem u našoj organizaciji, to je Srpsko lekarsko društvo, jer ja sam tu jedan od članova koji ima najduži staž, koji pamti te prethodne generacije koje su ja jedan od osnivača i tako dalje. Ja sam se stalno borio da u tu organizaciju treba da su dobrodošli svi dobronamerni. Da u organizaciji ne postoje važniji ljudi. Da u jednoj organizaciji ne postoje grupe koje imaju nekakav svoj interes. Da li je to finansijski, da li je politički, da li je to... Znači, treba eliminisati sve što na neki način može da ugrozi ove druge. Ljudi se ne slažu politički, imaju drugačije ideje i tako dalje. I ako vi počinjete da na neki način da namećete tu nešto drugima, onda je to sigurno recept za propast te organizacije. Kako vi komentarišete činjenicu da Srbi čak i u Americi imaju taj kompleks i problem koji vuku sa Balkana, a koji se najbolje opisuje u onoj rečenici dva Srbina, tri partije? Šta je to što nas stalno deli i što nas tera da se kao amebe? Jednostavno.
Sve je pitanje koliko ste dorasli zadatku. Problem je u stvari naći ljude koji su dorasli tom zadatku koji treba da... Kad to kažem, to znači da, evo recimo, bilo što da se događa, ako je to neki opšti interes, organizacija, sačuvanje Srbije ili šta je znam. Vi morate da imate ljude koji moraju da u tome, u toj ideji, nameri i tako dalje, sklonite svoje lično. Okay? Gde vi morate na neki način da se žrtvujete. Okay? Gde vi morate da uvažavate interese drugih ljudi. I da vam pred očima stalno bude ta ideja, to što hoćete da ostvarite kao zajednica. A to po meni znači da budete u stvari kvalifikovani za to. Problem po meni je što ljudi nisu dorasli tim zadacima i to ih sapliće u stvari. Da li je to najobičnija pohlepa, da li je to pogrešan smer, da li je to... Suet. Ne znam šta je, ali ljudi nisu dorasli tome što treba da ostvare. Onog trenutka kad ljudi jesu dorasli, onda se to, a imate isto mišljenike, ili ne treba vam čak ni veliki broj ljudi da to ostvarite. Ako imate taj kvalitet, onda taj kvalitet gradi, održava. I stvara neko društvo koje vam daje plus i koje postaje atraktivno. Nekad je to bila Amerika. Sad je ta Amerika nešto počela da škripi i mi se pitamo da li je naš predsednik dorasto tom zadatku koji treba da obavi. Tako je i sa srpskim organizacijama. E sad, koliko tu čovek u stvari dugovečnost tih organizacija zavisi od toga koliko čovek može da balansira sve to i da, bar onim ljudima koji hoće da dolaze, da budu članovi, da u stvari skloni sva ta smetala u smislu ličnih ambicija, nekakvih suludih ideja, i tako dalje, da bi ljudi mogli da nešto tu, da im bude prijatno, da ta organizacija bude na neki način mirna luka, znamete, da ste vi svoj na svome, da ste na neki način prihvaćeni, da ste dobro došli, da ste uvaženi, tako dalje. I onda vi možete da u zamenu da date i ovaj deo koji se od vas očekuje. I to daje dobrim rezultatima. Pitaću vas ono što su mene mnogi pitali. Kako je moguće da srpska zajednica ovde nema svoju bolnicu, svoj starački dom, a imamo toliko lekara, imamo organizaciju, bili smo neki dan i na slavi, videli smo koliko lekara imamo, vrlo uvaženih, profesora univerziteta, ljudi sa dugogodišnjim iskustvom, sa velikim ordinacijama i privatnim bolnicama. Kako to da nismo uspeli da se organizujemo i šta je to što nas sprečava da se tako nešto desi? Bolnice, starački domovi, ja sam bio jedan od tih koji uvek govorio tamo, su pre svega biznis, okay, ozbiljan biznis. Ja se pitam, obično je ozbiljan i uspešan biznis vezan za privatnu inicijativu. Znači, to su više projekti koji zahtevaju investicije. To ne može da se radi zato što se mi dogovorimo, pa ćemo mi nešto, a nemamo prostor, nemamo zgradu i tako dalje. Znači, nažalost, a to se odnosi na našu državu, Srbiju, znači, vi nemate ljudi koji su sposobni da ostvore jednu biznis koncepciju. Sumete, da bi to bilo pametno. Onda gde bi se ja malo okrenuo, ono što ja nisam znao pre dolaska u Ameriku,
počeo sam u stvari da malo pažljivije pratim, recimo, pravoslavnu crkvu, koja traje 800 godina. Kako oni rešavaju te stvari? Definitivno za sada uspešno. I ja mislim da u stvari, pored ovog biznis dela, gde bi to neki ljudi koji razumeju biznis i imaju novac, mislim da bi neizostavni deo te priče trebala da budu iskustva Srpske pravoslavne crkve. Okay. Kad ste već pomenuli Srpsku pravoslavnu crkvu, ja ću samo reći da ovde u Americi crkve zbog svog specifičnog statusa, jer nisu poreski obveznici, ne plaćaju porez, a su, da kažem, oslonci i temelji univerziteta, bolnica, pomenutih staračkih domova. Zašto mi ne bi bili u stanju da napravimo to nešto slično preko Srpske pravoslavne crkve, koja ovde, i sami ste rekli koliko imamo crkava i manastira, i ljudi kad se okupljaju, obično se okupljaju oko crkve. Kako je moguće da nije se desila takva jedna inicijativa da se iskoristi takav status crkve, da se ovde napravi ta bolnica ili škola, ili videli smo u kakvim uslovima rade naše škole, evo sad se nešto promenilo na Redwoodu, dobili su nove prostorije, ali meni se čini da je to i dalje malo u odnosu na to i koliko nas ima i koliko bi realnu moć imali ukoliko se oko nekog zajedničkog cilja složimo i ujedimo. Nismo dorasli zadatku još, ali da li moguće? Mene u stvari raduju ovi mlađi koji dolaze, jer vidim da više znaju, da su malo rasterećeni nečim što sam ja doneo, da život jednostavnije shvataju, da su, čini mi se, da ovim novim generacijama neka znanja su bliža, da li je to tehnologija i tako dalje. Vidim da njima Amerika nije Zagonetka, totalno. Vidim da neki od njih postižu neverovatne rezultate. To znači da imamo taj kapital, kapacitet i tako dalje. Treba u njima da se probudi baš onaj deo, ajde kako bi to nazvali, nekakvu tu odgovornost prema precima, prema naciji, i tih ljudi koji su sposobni da sednu i da poslovno smisle to, kako to da se uradi. I ja sam siguran da će to da se desi. Ja sam siguran da se desi, jer vidim da ove mlađe generacije, jer su sačuvane od ovih, tako da kažem, tih naših malih ratova, koji su krvavi, surovi, oni su malo već sačuvani, svet su prihvatili, naučili mnogo iz tog sveta. Pitanje je vremena kad će da se pojavi neki od njih koji će biti spreman da uradi to. I ja mislim da meni je davno rečeno, a rekli su mi adventisti, da u ovoj državi crkve sve odlučuju. Treba pogledati kako su oni organizovani. Ja znam da su imali ambiciju da je Loma Linda htela da preuzme Beogradski univerzitet u onim teškim vremenima, doba ratova i tako dalje. Znamo šta je Katolička crkva uradila sa bolnicama i tako dalje. Treba da se zna da su sve te bolnice krenule kao non-profit organization, gde se kasnije uključio biznis i tako dalje i tako dalje, da bi iz nekog zajedničkog ćupa vadilo se za one koji ne mogu to da plate. Ja sam u stvari optimista. Ja mislim da, ja bih voleo da budem deo toga, tog iskustva, da jednog dana to napravimo i ovaj. Mi imamo zemlju, imamo placeve za to. Imamo jednu organizaciju koja
ovde tolike godine u stvari brine o tom stanovništvu, to je Srpska pravoslavna crkva, koja se, Boga mi, dosta dobro drži u svim ovim događanjima do sada. I ja u stvari očekujem da i oni definitivno budu deo te priče, da se u stvari iskoristi sve što ova država daje još uvek. Znam da nisu oni favoriti u toj hijerarhiji ovdašnjoj, crkvenoj ili kako se to već zove, ali da ovde sigurno postoji i ova država jedva čeka da neko se pobrine o stanovništvu i da preuzme na sebe deo te odgovornosti, specijalno vezano za zdravlje, pošto je ovde zdravlje kritično stanje. A na kraju krajeva to bi negde bila i dužnost ove nove, da kažem, mlađe generacije, jer sve ono što danas, ove crkve u koje odlazimo, ta udruženja koja smo pominjali, sve je to napravila ona generacija posle rata. Definitivno. Ljudi su to napravili, vadeći novac iz svog džepa, ti radnici tamo. Onda je došlo to nekog zatišje, došla je smena generacija, ali dolazi ponovo nešto novo, što kažu, ne možeš ti goru da zaustaviš da lista, a ima utisak da ova sad mlađa generacija baš upravo predstavlja to. I da ponovim još jednom, pitanje je vremena samo, gde će da se pojave ljudi koji sem tih ličnih ambicija imaju tu širinu i intelekt da se pozabave sa tim problemom i da dođu sa nekim rešenjem koji bi pre svega imali taj, tako da kažem, pozitivni smisao. Da shvate da dobro novčani. Zajednice je zapravo dobro i svakog pojedinca koji je član te zajednice. Ja mislim da se mi razlikujemo pomalo, jedna mala nacija, ne znam koliko ima tačno miliona, ne može niko ni da zna, ali šta Srbi predstavljaju i kome bodu oči, postoji razlog za to. Dokazano to i u nauci, u čemu god hoćete. I u teškim vremenima mi se razlikujemo, mislim u pozitivnom smislu, dajemo tom svetu dosta. Ovo je deo priče američke, znači te migracije, da ne kažem emigracije, migracije zaslužuje u ovoj državi i to da neko vodi računa od njima. Da li su to oni koji su juče došli, ja znam kako je, meni je još uvek pred očima, kako sam ja reagovao kad nisam imao novac da platim antibiotik, jer nije bilo, gde sam se, nisam mogu da verujem koliko košta, u to doba je bilo neki 20 dolara, znači mene je bilo 20 dolara kao ova kuća. Nisam mogu da shvatim da, jer sam došao iz neke druge priče, da to ovde košta. I bio sam užasno i nisam znao šta da radim, gde da idem, ali imao sam prijatelje koji su lekari bili, pa su mi pomogli i tako dalje. Ali koliki je broj ovde ljudi koji su isto tako se našli na ulici, a nema ko da im pomogne. A pogotovo kad je zdravlje u pitanju, ja sam se u svojoj praksi, koliko sam mogao, baš trudio da na neki način izađem u susret. Koliko se to može. Eto to. Ali ne gubim nadu i siguran sam da će tu neko da se pojavi. Dr. Željko Atlagić je nedavno prodao svoju stomatološku ordinaciju jednoj koleginici, srpskoj doktorki koja živi i radi u Čikagu. Ali to u njegovom slučaju ne znači i da je okačio stomatološke instrumente o klin. Njima se sada bavi kroz svoje izume i patente. Pa je tako prošle godine njegov patent, specijalna kaseta za sterilizaciju medicinskih instrumenata, proglašena najboljom na američkom tržištu.
Njegov patent je umeđu vremenu otkupila jedna velika multinacionalna kompanija i sada se on masovno proizvodi i distribuira širom sveta. On se također bavi naučnim i novinarskim radom, pišući tekstove za stručne medicinske i stomatološke časopise, gde potpisuje autorstvo sa nekim od najvećih autoriteta iz te branše. Šta biste poručili onim mladim ljudima koji su ili tek došli ili se spremaju da dođu u Ameriku? S kakvim stavom da otpočnu novi život? Sreća prati hrabre. To ja duboko verujem. Ne fali im ništa, pamet imaju. Sad mnogi imaju obrazovanje. Svet im nije nikakva tajna. Da li je to 10 sati u ovom pravcu, u onom pravcu, potpuno je sve jedno. A sad vam je u Beogradu, kad zatvorite oči, ovo što se događa, isto izgleda kao ovde. Svet je postao mali. Prema tome napred i neku uživaju životu, neku uživaju mladosti. Mladost je, neku uživaju u tome, neku uživaju punim plućima. I mislim da je Amerika samo plus, može još uvek dosta da se nauči, može da se zaradi. Znači, treba se plašiti jedne stvari u Americi. Ja se uvek šalim da je Amerika kao ovaj divni ovde restoran. I vi dođete i stavi jelovnik i kaže, o, šta hoćemo? I svi hoće sve. Samo što ljudi zaborave da ovde dolazi račun na kraju. Dolazi kelner. E sad, ceo je trik balansa u stvari, koliko je čovek, i to dolazi sigurno. Samo je pitanje to odmeriti na pravi način i uživati u ovoj državi. Još uvijek je to jako dobra država. Možda čak i najbolja. Doktor Atlagić, hvala vam puno na ovom razgovoru. Pomenuli ste učenje, ja verujem da će mnogi imati što šta da nauče iz ovoga što ste vi meni danas rekli. Pa nije mi bila namera da nikom solim pamet, to mi Srbi ne bi oprostili. Ali bila mi je, drago mi je da smo imali jedan lagan, otvoren razgovor. Pa i eto ta neka pričica moja, to, ako to nekom nešto posluži, najviše u smislu te motivacije, tako da kažem. Okay. Upravo tako, mislim da je priča inspirišuća i da će mnogima otvoriti i oči, motivisati ih da krenu život malo sa drugačijim stavom. Ja, samo sreća prati hrabre. To je to. Hvala vam puno. Molim.